чуба. Се напаля. Крате. А пога твоје су боле, брат, глава. Та су, те су тврже, тек удари боли, друже. Да. Ај удари ме једно. Јачи ме. Те, брате, су тврде. Вим. Добро, мене не боли, јесам прејак. Чека, кога треба станемо, кон стане овако? Кога треба овако? Да, па нормално, да се идеш јак, брат. Да, да. А немој, немој! А немој! Клин, клин! А што ми дижеш по ќе да? А клин, клин! Чекај, чекај, судија! Чекај! Па распало ми се ово, брат. Чекај, па овако, разјести ово. Видиш да се распадају ово. То ти се лагане, сите рукавици. Ајде. Чекај, само се помери. Ајде. То је само за врећу, али добро, не мораш. Баш се те изат. Чумно? Ајде, бејш. Без главе. Kidam! Kidam, bre! Nemo, ne, skinuo sam rukavicu. Skinuo sam rukavicu. Sačekaj! Skinuo sam rukavicu. Ko je rekao da je pravi? Sklepaj, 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 muna! Nemo glavu, ne. Dosta, nemoj, nemoj, nemoj! Aaaa, nemoj! Nemoj, dosta! Puni! Puni, bre! Puni! Majmune, retardi, bre! Dosta, evo. Snimaj, uđe vam. Šta je? Ko si debil, ja sam... Kaže, beži, beži, jel? Če te bude? Ajde, dođi mi na lak. Ajde, maksimum, ajde. Ajde, pocaj po mobil. Uđi vamo!